Pozdrav ljudi, ponovo ste sa Ackom Backom i sada ću da vam kažem šta volim kod svog telefona, odnosno tri stvari koje volim kod svog telefona, a to su: prva stvar je da je veoma jak, jer ja na njemu igram mnoge igre i ništa, provodim malo više vremena na njemu i veoma je jak. Stvar, izdržljiv je, to je isto vezano za izdržljivost, koliko ja provodim vremena na njemu i šta radim. I treća stvar, manja veličina telefona, dakle mali je i volim male telefone. I to bi bilo to, ćao.